Pa mogu da pošetam malo da se podsjetim, nisam bio mnogo dugo. To je gazdarica, da? Gde se jaje, da? Ajde idemo da vidimo gazdaricu. Ajde. Tu sam ga drugarija dolazio. Stvarno? Pa da, ovdje u kamp. Pa da li je tada? Slikaj mi ovom snimite. Tu sam dolazio ga čoveče. Snimi mi Mari sjaj, brate. Da li se jajem gazdaricu? Da, be, tu mi devojka živela, brate. Tu mu je živela devojka. Ja sam devojka ovdje. Gde je spovala, brate? Koliko je godina imala? 11 ili 8? Dobar dan, gospođa. Dobar dan. Pa evo da nam se javimo. Ja nisam bio 20 godina ovdje. Pa, gospođa Mariju i Nina sam znao. Pa evo došao sam samo da vidim kako to izgleda sad, posle 20 godina. A vi ste nova gazda ovdje ili kako? Ja sam nevjesta Nikola. A tako, da. Nikola supruga. Ja se sećam gospođa Marija i Nina samo, ja sam mnogo mali bio, 6-7 godina imao. Znači, ali Nina se sećam, on je putovao, pa ovdje sam stalno dolazio, ovdje smo letovali, znači, na ovom mestu, u ovom kampu. Šator smo imali baš ovdje ovako, ali ovo nije bilo, ovi objekti nisu bili, to nije bilo, ne, recimo evo tu smo nekako stavljali šator, se sećam. I odatle smo išli direktno, to mi je sve bilo blizu. To su stari ljudi. Kako rekli ko je putovao? Kako mislite, Nino? Nije, to je Tiho. Tiho, izvinite, Tiho. Tiho, pa ja sam Tihova supruga, a Tiho je putovao pošto je bio pomorac. Tiho, jeste. I sećam se kao klijent baš jedan oklop od konjače, neki šaranje donosio. Ali imate i dalje to? Imamo. To se sećam nešto, ja sam baš te godine bio kad je on to donao bio. To je odavno bilo, ima 20 godina, kažem, sigurno. Pa dobro, malo se promenili ovo. Pa lepo. A izdajete i sad ovako možda se dođe da se kampo. Malo na bolje ili na gore? Pa meni na bolje. Ne znam vama, ali... Na bolje. Ova kuća je renovirana, ovo nije bilo ovako. Koja? A ova kuća ovako bilo, mislim da je renovirana. Nije ne mogu da se setim kako je.